Među izlagačima na jesenjem susretu kolekcionara bio je i Raško Ramadanski, kustos arheolog i numizmatičar. Raško piše i priređuje izdanja iz numizmatike kojima želi da uputi zainteresovane stručnjake i one koje sakupljaju novac u njegovom tumačenju. On susret kolekcionara u Subotici posećuje od malih nogu i smatra da je ovo jedno od retkih mesta susretanja stručnjaka i amatera kolekcionara na jednom mestu. Arheolozi i numizmatičari ne prave tu razliku u starom novcu u smislu da li je nešto, koliko nešto vredni materijalno, novčano, ovako ili onako. Za nas je sve što je staro neprocenjivo, zato što za arheologe sve što je staro omogućava nam da sagledamo te neke izvorne konture naše prošlosti. Ja na ovaj sajam, doduše pored svog oca, dolazili smo da kažemo, recimo u zadnje dve ili dve i po decenije. Dakle, ja sam, ovaj sajam je na neki način i moj otac je uticao na mene da ja i upišem arheologiju pa i da se bavim numizmatikom. Redovan posetilac ove manifestacije je i Vladimir Malbašić iz Sremske Mitrovice, kolekcionar ikonica podunavskih konjanika, koji završava knjigu na temu narodnog prstenja u Sremu od 12. do 16. veka. Subotački susreti kolekcionara su, izuzimajući beogradske susrete, za mene najznačajniji praznik kolekcionara i mesto okupljanja dragih ljudi koji se viđaju ad hoc od sajma do sajma i jedno lepo mesto za druženje. 87. međunarodni susret kolekcionara okupio je više od 70 izlagača na preko 110 stolova. Posetioci manifestacije mogli su da pogledaju i pazare, antikvitete, numizmatiku, filateliju, razglednice i još mnogo zanimljivih i lepih predmeta za svačiji ukus i džep. Ako bismo nešto tražili, ono što je stvarno skupo i vredno, to bismo mogli videti na stolovima numizmatičara, gde je jedan vredan zlatnik ili jedan neki antički novac ili tako nešto koje može da vredi više hiljada evra. Ima i toga u ovim prostorijama, a isto tako ima i vrlo lepih, interesantnih predmeta za svega, recimo, desetak evra. Znači, maltene za svačiji ukus postoji ovde neka ponuda. Upravo zbog toga ovde ne dolaze samo kolekcionari, već dolaze građani Subotice, stanovnici Subotice, koji vole lepe predmete, žele da opreme svoj stan, kupuje neki umetnički predmet, neku sliku. Društvo kolekcionara Subotica dva puta godišnje organizuje susrete kolekcionara, a naredna manifestacija planirana je na proleće.